bez obraza ne može da napraviš pljeskavicu. Ako može jedna mala pljeskavica sa kečapom, majonezom, senfom i kupusom? Vidim ja da ste vi pogrešili lokal, mi to nema. Kod nas nema ni senfa, ni kečapa, ni majoneza, ni marmalade, nema. Dobro ste čuli. Gazda Mile u svojoj ponudi ima samo pljeskavice i to skoro bez ikakvih priloga. Čak i takve su najbolje u Beogradu. Tajna je, tvrdi Mile, u tome što se njegove pljeskavice prave od mesa. Od čega sve drugi prave pljeskavice? Ja mislim da oni sami ne znaju od čega to prave. Najskuplje ti je meso. Tu ima soje, krompira, brašna, prezli i ne znam čega. A recimo kilogram mesa ti i ona će košta jedno 650 dinara. 650 dinara, ti sada kad izračunaš ovako jedna pljeskavica od 200 grama, to je 65 dinara, 100, znači 130 lepinja, to je 150 dinara, pošto da je prodaš, da pokriješ čumu, radnike, prijavu, poreze, jako teško. Pljeskavica je, kaže Mile, jedno od najzahtevnijih kulinarskih poduhvata i on ne popušta pred mušterijama bez obzira što ih viđa kako krijući se od njega u automobilu dodaju u pljeskavicu kečap i majonez koji su kupili u supermarketu. Kad je raspoložen, hoće i da se našali sa kupcima, pravi se da im stavlja sve priloge koje traže, a onda im uruči praznu pljeskavicu. Ja sam počeo sa lukom i ljutim. I ono dođe, pogleda tamo, ne pita kako je meso, da li je pljeskavica u redu ili nije u redu. On gleda što ima od priloga. I kaže, nema ništa, on ne odeš. I dok ja njima dokazao, ja trebam zatvoriti radio. Ja nisam otvorio da bi zatvorio, nego da bi radio. Onda sam ubacio kupusa i kiselog mleka doma, pa onda to mažemo. Zbog Miletove pljeskavice u Beograd dolaze iz okolnih gradova, ali i iz zemalja u regionu. Ja mislim, otkada je Beograda i Zagreba, da nikada bolji komentar i to pismeni niko nije dobio što sam ja ovdje. Kaže, došli smo iz Zagreba i čuli za Mila i došli tamo na pljeskavicu. I dobili još bolje što smo očekivali, doći u Beograd, a ne popričati s Milom i ne pojesti Miletovu pljeskavicu, to kao, zamislite da katolici to kažu. To vam isto da dođete u Rim i da ne vidite papu. Jel naručuje neku pljeskavicu od pola kile? Imam tri momka, dođu iz Novog Sada, sjedio na voz i ovdje pojedu tri pljeskavice od pola kile i vrati se nazad za Novi Sad. Interesantno je da je iz te iste Hrvatske Mile morao da pobegne početkom rata, iako je tamo imao uspešni ugostiteljski biznis. Pre rata je u Ljubljani vodio najbolji restoran, ali kada je u Sloveniju prebegao iz Hrvatske, oduzeli su mu državljanstvo i dokumenta, pa je postao jedan od izbrisanih. U Beograd je stigao sa jednom torbom i rešenošću da napravi nešto svoje, pa makar i pljeskavicu. A dođe dosta Slovenaca ovde. Dosta, evo zadnji put, meni je bilo neugodno to da su mene pitali kako da stave naslov u tom njihovom časopisu, dve strane i naslovna strana je bila četvrtina strane. Nekada kralj Ljubljane, a sada kralj pljeskavicu u Beogradu. Mi smo Miletovu pljeskavicu probali i možemo da vam potvrdimo da je stvarno kraljevska. Za Mondo TV, Marija Atanasković.